Paulina i večeras u njoj kratko i jasno Jami, ali ovoga puta ekskluzivno sa svojom sestrom bliznakinjom koju je do sada krila od očiju javnosti. Da, i najzad sam... Jami, dobro večer. Dobro večer, draga Mina. I najzad sam odlučila da je, pokažem, da, krila sam jednu 19 godina. Da. Poštedila je svega što nije trebalo i trebalo, nebitno ovo svakom slučaju. Da, ovo je Lea, tvoja čerka, zapravo malo smo se šalili. I njeno, inače, prvo pojavljivanje u ovoj emisiji, ona ima možda malo tremu, ja već ju imam zbog nje, ali dobro, preživjet ćemo. Nekada sam i ja imala prvo pojavljivanje na TV-u. Kad sam ja preživjela, preživjet će i ona. Ne, ovo samo da vam kažem, devojke, ovo je definitivno najbolji pokazatelj da krv nije voda. Hvala puno. Hvala ti. Da. E, ovako. E, sad idemo na nagaznu minu. Koliko ste vas dve, da, koliko ste vas dve bliske, koliko vremena provodite zajedno, jel znate sve tajne, jel delite tajne? Sve. Pričate? Da. Sve? Da. Dobro. Ja ću malo to da testiram večeras. Ajde da vidimo. Ovako, ja ću da ti postavim pitanja vezano za mamu. Ona će imati distrakciju u vidu muzike, da ne čuje šta mi pričamo i da vidimo da li si dala tačan odgovor. Ali imat ćeš nagrade za to. Super. Ok, može. 1, 2, 3. Ovako, koju koleginicu kada vidi na ekranu obavezno promeni kanal? Sa domaće scene. Sa domaće scene. Pa ajde da kažem koleginicu. Bilo koja je Ana Ličić. A, da se ne shvati pogrešno. Ajde, na primer, Jovana Jeremić. Dobro. Možeš skineš? E, sad obrazložiš. Koju koleginicu sa javne scene kada vidiš obavezno menjaš kanal? Madonna. Ne, Madonna. Ne, ne. Sa domaće javne scene. A sa domaće javne scene? Sa domaće javne scene, koleginicu. Nije mi koleginica, mada ona voli da dođe kod mene kad ja gostujem negde i voli da peva i zna sve moje pesme i čokoladu i naterala sam i da peva. Znaš, ono kao Jovana Jeremić. Dobro. Da, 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 pogodila je. Pa šalim se, dobro, to je, mislim, daš... Zbog čega? Pa šalim. Pa zato što, ne, Jovanu, stvarno, gotivim i volimo se, ali eto, nismo se videli neko vreme, možda ćemo se vidjeti uskoro. U svakom slučaju, ona stvarno, znači, kad zapeva čokoladu, svaka je čast. I koliko čujem, snimit će neku pesmu, dobro, možda i snimimo zajedno duet. Dobro, ajmo dalje. Ajmo. Šta ja mi smatram svojim najvećim fizičkim nedostatkom? Ili ako nema nešto tog tipa, možeš i da mi kažeš za kog muškarca sa domaće javne scene kaže da je dobar frajer. Mislim da je to zanimljivije. Pa ajde da kažem za Žarka Lauševića. Ili recimo glumca Igora Đorđevića. Dobro, može. Za kog muškarca sa javne cene misliš da je dobar frajer? Igor Đorđević. To je moj... Da, on je baš ozbiljno dobar frajer. I naravno moram da kažem moj kuma Žare Lauševiću. Dobro, znači dala je ta šansa. Da je dala ta šansa. Dobro, ajmo dalje. Koga najčešće zajedno ogovarate? Ona u skafu, malo nekad proćekulate, pa malo bacite neki trač. Pa, iskreno ne ogovaramo toliko. Jeste da smo stvarno bliske i o svemu pričamo. Ali nekad ste nekog prokomentarisali kao ti ovo, kakva je frizura. Pa možda, ajde da kažem... Možda nekog člana porodice. Pa, porodice. Ajde, na primer, da kažem moju tetku. Dobro, može. Koga najčešće zajedno ogovarate? Malo ću ti pomoći. U pitanju je član porodice. Član porodice? Da. Baka, sigurno. Ne, šalice. Bambi. Bambi ja najviše ogovaram. Bambi? I nije tetka ili jeste tetka? Ne. Tetka? Sad izim. Pa dobro, ajde, neka bude. Ali Bambi, ja bre, najviše ogovaramo. Nemoj da me zezaš, bre, stalno se žalimo na njega. Ne žalimo, nego stalno imamo neku primetbu. I stalno imamo neku priču oko Bambija. Ko je Bambi?
pa naš pas. Naša puca. Okej. Dobro, nema veze, uvažit ću ovo kao tačan odgovor. Dobro. Hvala. Da, ajmo dalje. Joj, evo, ja sam rekla, mogu ovako, evo, ovako ću da držim? Ne, ne. Ne, mora ova muzika od koje ću da se povuči. Da, ali privodimo kraju. Joj, divno, ajmo. Ajde. Okej, super. Ko je Jami bio uzor? Kada je kao mlada započinjela karijera? Rekla bih da je to pevačica Tina Turner. Od uvek je nju obožavala i njenu muziku. Tako da... Mislim da sam rekla tačan odgovor. Leo sam pitala ko je bio tvoj uzor na početku tvoje karijere? I dan danas. Znači, Tina Turner, žena za sva vremena. Da, ja nju obožavam. Znači, ne postoji, ja mislim, nijedan snimak, nijedan koncert koji ja nisam odgledala. Nažalost, nisam bila, ali... Uf, to je moja heroina. Dobro, to je bio tačan odgovor. Ajmo dalje. Kakvog zeta ja mi nikada ne bi prihvatila? Koga da dovedeš, ona bi ti rekla šta si mi odovela u kuću? Imam pravo da preskočim taj odgovor? Ne. Zeta. Pa... nekog... možda mlakonju ili da... sam ja jača u toj vezi od njega ili... Generalno sam zahtevna po tom pitanju, tako da visoke standarde sam postavila, ona zna. Dobro, znači da ga definišemo kao mlakonja? Recimo, može. Može. Jami, kakvog zeta nikada ne bi prihvatila? Uf. Pa ne bih prihvatila da je neki prefin momak. Ili ti mlakonja? Recimo, da, u to, da. Dobro. Da, zato što mislim da... Dobro. Da. Pa znaš kako, kada rasteš na Dorćolu, onda prosto i kriterijum od malena ti se jednostavno napravi takav da momci moraju da budu sve samo ne u tom fazonu. Da, jasno, slažemo se. I poslednje pitanje. Naravno ili ne? Kako bi Jami reagovala kada bi joj rekla da si dobila ponudu da se slikaš za Playboy? Strašno bi reagovala. Ubila bi. Ubila bi. Definitivno. Dobro, to je kratko jasno. Ali, prvo ja nikad ne bih prihvatila takvu ponudu, naravno, jer potpuno imam drugačije interesovanja i planiram da se bavim ozbiljnim poslom, tako da... To nisu tvoje aspiracije. Ni u ludilu to ne bih prihvatila, ne. Dobro. A i ona to zna. Dobro. Možeš. Poslednje pitanje. Kako bi reagovala kada bi ti Lea rekla da je dobila ponudu da se slika za Playboy? Samo sam pitala, mislim, nije kao da je dobila ponudu. Samo sam pokazala. Da, dobro. Pa i ona je rekla, ubila bi me. Kratko i jasno. Vidim, počet ću da mocam na te stvari. Ne, znači, koliko god da sam ja kao moderna, ne znam i tako, za neke stvari da, ali ovo i za nju ne. Tako da ne bih nikad dozvolio. Mislim, to bi bilo strašno. Ušte ne želim da razmišljam o tom. Mislim, ono, kao, ne postoji. Tema je počela i zatvorila se u momentu. Razumela. Da. E, dobro, devojke, hvala vam. Odgovorili ste mi na sva pitanja. Jel to, devojke, da ti kažem, hvala tebi, Mina. Hvala, devojke. Vas dve ste stvarno bliske, stvarno se dobro poznajete. I zato smo vam mi pripremili jednu nagradu. U stvari, ono što mene zanima, to je, koji bi, recimo, to bio evropski grad u koji bi želela da odeš, recimo, sutra, a da ga nisi posetila? Često ti spominješ taj grad meni, da, ajde. Da, Prag. Prag, da. E, ovako, pošto sam mi odgovorila na sva pitanja vezana za mamu, emisija Amidži Show u saradnji sa Air Srbijom ti poklanja povratnu aviokartu do Praga. Hvala puno. Hvala puno. Hvala vama. Želim ti već provod i prosleđujemo skod ovdje. Hvala. Hvala.